Kažem živa glava, hvala Bogu, sve ostale bonus. Baš ovom rečenicom jedan od najtraženijih grandovih pevača započeo je razgovor sa nama. Kaže, popuštanje mera uticalo je na njegov posao, ali se Nenad Manolović ne buni što radi gotovo svaki dan. Sad kad se to krenulo, znači ljudi zovu, daj ponedeljak, daj utorak, daj pre podne ako može, pa i popodne, druga svirka u ovom poslu ili ima ili nema. Kad ima, ima mnogo, kad nema, nema ništa i ćutim dok sam još, ajde da kažem uslovno rečeno, mlad. Pandemija koronavirusa najviše je pogodila muzičare i sam tvrdi da mu nije bilo lako, iako je do sad živeo skromno. Eto je bio jedan kao šamar sudbine kada je počela sva ova nesretna, kada su počela ova nesretna dešavanja. I tad čovjek jednostavno malo počeše se po glavi pa se zapita. Tako da imam 45 godina, hvala Bogu, već sa 38-9 sam počeo da razmišljam o tome kad su počeli da mi škripe kukovi, kičma i tako dalje i tako dalje. Onda sam malo počeo drugačije da razmišljam. Tako da, nemam sad, ja ne znam ja kakve novce, ali se uvijek trudim da malo negde nešto, da ne daj Bože, uloži se u nešto pa tu ćuti i tako dalje. A u šta će Manolović to da uloži novac? Ja još nisam došao u situaciju da imam bogatstvo od 10-15 hitova, da na osnovu toga mogu da radim i da ne razmišljam do kraja života. Ali sad trenutno radim na tome i ulažem u to. Trenutno ulažem u pesme, a razmišljam šta će biti ono drugo. Da li će to biti neka zemlja, neki voćnjaci, da li će to biti nešto što meni prija. Sin, čerka i supruga velika su mu podrška. Međutim, pevač retko kad pokazuje svoje najmilije. I za to ima dobar razlog. U poslednje vreme ljudi su malo zaboravili šta znači porodice. A moja porodica, nek su živi i zdravi kao i sve ostale porodice, mislim da deca i tako dalje, te neke stvari, pa eto, ne je da krijem, ali ne želim da guram u javnosti pred nos ljudima, jer mislim da ljudi imaju i svojih nekih stvari sad. Iskreno, ne volim kad neko ono izlazi iz frižidera stalno i šta ja znam, često pomislim da sam i sam previše na medijima, jer mislim da ipak radom i onim što radiš treba da pokažeš i ono volim te i ono vredim i ono sad ću da vam dam ono što volim. Tako da ja to na neki način radim, ne pričam i ne pokazujem, ali trudim se da radim. Ti meni, ja tebi, mnogo sreće doneli smo. Ti meni, ja tebi, ljubav jesmo ili nismo. Duet koji je snimio sa Aleksandrom Mladenović postao je veliki hit, ali ne planira tu da stane, već hrabro korača ka novom muzičkom projektu. Ja imam 45 godina i 30 godina sam u kafani, pa imam u svoje glave priličan broj tih pesama. Tako da mogu da pravim kavere sledećih 15 godina da se ne ponovim sa pesmom i mislim da ako budem bio pri zdravlju, a nove pesme imam i polako ih pripremam da budu blizu tih pesama, stilski. Dobro, onda Nešo, držimo te za reči i strpljivo čekamo nove pesme.